Danas je u Pirotu počela sa radom prva prodavnica, Farma Eva na Staroj planini, u koju smo svi zaista propratili kada je počela sa radom i naravno ponovno oživljavanje stočnog fonda na Staroj planini, što je veoma značajno za ovaj kraj. A sada prilika da Piroćanci i svi oni koji prolaze ovde dođu i probaju zaista autentične mlečne proizvode. Tako je, Farma Eva danas otvara svoj maloprodajni objekat. Nudimo čist ovči i kozi sir, napravljen na tradicionalan način, od nepasterizovanog mleka. Tako je, stočni fond je, se vraća oživo na Staroj planini. Imamo oko 1200 ovaca svrljiških, gotovo cele godine su na ispaši, od aprila meseca pa sve do decembra, tako da slobodno možemo da kažemo da je ovo i organski proizvod. Kakvo je interesovanje ljudi? U 9 ste počeli sa radom, danas je prvi dan i pretpostavljam, evo i sada već ima dosta ljudi. Kako je bilo od jutra? Da, interesovanje je veliko. To je nama nekako i bio impuls, s obzirom da ljudi dolaze na farmu, stalno pitaju kad ćete da otvorite maloprodajni objekat u Pirotu. Evo sada je, stekli su se uslovi za to, da i našim građanima pružimo to zadovoljstvo da mogu da kupe sir u svom gradu, s obzirom da uglavnom dolaze turisti gore, kupuju i da smo se proširili na beogradsko tržište. Sada je red ipak da i građani Pirota imaju tu priliku da kupe čist ovčji planinski sir. I na kraju, kakvi su planovi za dalje? Ako ovo zaživi, a verujemo da hoće, Planovi su veliki, da ne pričamo unapred, svakako ćemo proširiti asortiman, svakako idemo na to da proizvodimo kačkavalj. Od proleća će krenuti naravno burda, kiselo mleko i najverovatnije jogurt.